Slobodane? Slobodane? Alak sada košao mehamber, nismo platili parking za Kamilu pogona 2 grbe, šta se desilo, Snežana, si luda, bre, šta me budiš? Šta pričaš, bre, kakvi te Kamile smo pale od jutros? Ajde, bre, 4:30 ustaj da ideš da nam zauzmeš ležaljke. Ako ne odeš sad, neće da vidimo ležaljku ki svinja nebo. Viš da ovi trče daleki da su ona mazali na dupe. Pa dećemo se, dećeš. Gde trčiš, jesam došao ovde sa odmaran koji krivak ili da jurim ležaljke po nem šoderu da idem. Mislim, žena rešila da vidi, da ne propusti. Ja razumem da si zadnji put Kamilu videla na Kamil cigara, ali čekaj bre, se odmori malo. Ajde bre, Kleopatra. Polu žena, polu vatra. Šta se bre više kupaš toliko? Šta bre, jašte i 3 dlake u 5 reda bre, pa nemaš ti 20 godina više. Ajde polazi ko ćeš. O majko moj, zašta ti ženo mene dižeš u 4:30 položajni da ustajem? Te ti ležaljke. Sedi tu, vali svoju guzicu, prči se, pokuj se, boli me krivak. Ovdje da sedim. Super. Šta ti fali sad, ajde? Šta mi fali? Da. Ti si bre čovek šuntav, sve si izgubio kompas. Treba da trčim polumaraton do plaže 21 km. Pa ti vidiš bre koliko smo daleko, nabio si u neku živu ogradu, treba gušter da ne uleti u usta. Pa ti si bre čovek budala, tebe čovjek više ni u prodavnicu da ne pošalje po lebu. Izgore sve, žimi sve, moram da idem se umočim u vodu pod kitno, znači nema šanse. Nećeš bre, gdje si pošao bre? Meni nije vrućina, ja ne moram da utrčim u more, a? Ko će da raspakuje ovu torbu i ovi peškiri? Pa ti koji će? Ja ću. Šta, nek pokradu sve ovo, idem ja da se kupam i meni je vrućina, gospodine, sačekaj malo. Kako si tako samo živa stoka, jebote. Ajde uzmi kremu da me namažeš malo, hoću da se čvari malo. Što me bre ne pustiš 5 minuta da sklopim oči? Šta si se napalila da ti će se mažeš i cvrskaš ti kokteliki kad imaš 24 godine? Ti znaš šta je krosmopolitan. Slušaj seljačino jedna ortodoksna, ja i dalje mogu da se razvedem od tebe, Momčilović nije živ, ali živ mu sin, isto advokat. Se ja raspravljam s tobom s budalom, nađem bre dedicu švajcarskog penzionera da pitam pošto Kruševac. Ajde bre ustani da mi namažeš leđa, ali čuješ bre? Stvarno si svinja. Što bre? Uzmi namaži mi to lepo šta gletuješ bre s te šape tu bre. Namažem bre? Namaži. O majko. Stvarno si stoka, daj mi tu kremu samaću, daj mi tu kremu. Evo ti. Nesposoban čovjek za život. Šta bre, laješ, Slobodane, tuki foka, bre, poznaje me narod, bre, ne brukaj me više. Bože me sačuva. Ti si Snežana zaboravila kako smo Miloša izlečili od bronhitisa. Kako god odeš na more, treba samo ovako da iskrigoriš i ovo što ovde popiješ, to ti apoteku košta 2000. Slobodane, riba. Kako ti ne da me plašiš, bre. Se dalo da mi stane svinjo. Kaži tamo. Šta se bre odmah ljutiš bre Snežana, samo sam te malo šašorio bre, ti se odmah skočila ki kad te orka ujela. Ma telo bre srce da mi stane, idiote bre. Idiote što me plašiš, znaš da kod punu šaku lekovi za pritisak pije. Ne brini bre, neki neće grom u koprive bre. Još ne bije srce, sad ću onom dečku Filipu da kažem, pa nećeš ti meni da ješ žigericu ovdje. Šta bre da mu Ja sam na odmor došla. Sad će te deportuju u Srbiju, sad će da vidiš. Ako hoćeš da ti oprosti, mora da me slikaš kod ove palme ovde. Pa nema problema s neki moja. Da, što je lepo, ali lepo da me slikaš, Slobodane. Znači nemoj da mi isečeš palmu, more da mi se vidi lepo dozgo, nemoj da mi se vidi stomak. Nemo ništa da se sekiraš bre, ti znaš da je Slobodan, foto Slobodan, razmes 4. Budalo, ajde lepo, ajde. Ajde. Čekaj, jel ne gleda niko? A ne gleda niko bre, ajde šta ti. To. Nema, pa ti si idiot da ti jednu sliku meni ne možeš da napraviš. Šta je bilo sad? Pa znaš koliko bi se ja potrudila za tebe da ti slikam lepo, stvarno si svinja, majko. Aj bre, šta si ti tripaš bre u 60 godina da si Landrijana Dima? O majko moj. Čoveče bre Bože, vidiš da si mi saku glavu bre pola, vidi koliko mi stomak ispa. More, trebao sam stvarno ti sečem glavu. Pa slušaj me, neću bre, idem ni na ručak, ni nigde s tobom bre, boli me bre tu, idem u sobu, stokuj me. Pa idi bre kod mojega oca, koja ćeš baš mi priti.